Jel mogu, Milane, mogu na cigaru? Ne možeš, ne. Ostane ovde sad. Samo malo, jel misliš da Ša hoće da bude opet sa tobom s obzirom i da te uhodio celo leto i ako si ga ostavila? Ja znam da Nenad hoće opet da bude sa mnom i Nenad bi bio sa mnom u trenutku kad bi ja to poželala, kad bi ja to malo uložila. Šta mi je teško da uložim par dana truda da budem s njim, međutim, najbolje ovako, imamo tu neku okej komunikaciju, međutim, posle ovog dubinskog pranja, mislim, dobro, ja sam ovde 3 godine, svi znamo kako ja ispiram mozak, tako da nek moja sa srećom. Ša? Znaš šta, ja volim ovo samopouzdanje Kotare i mislim da posle svega ovoga što sam ja doživeo od nje, ona i tekako ima samopouzdanje i tekako je samouverena, može da je prolazi kod gastrohud likova. Pozdrav za gastrohud, hvala. Kod mene ta priča više ne pije vodu. Ako može Lozarov, samo da počne neke majice, čisto da reklamiramo njegov YouTube kanal. Ove dečije priče, ja moj YouTube kanal. I pozdrav za Vuka. Ne moram da reklamiram. Ja sam Ša, tako da meni lagano, meni reklama ne treba. Ti si se lepo izreklamirao. Što se tiče dubinskog pranja, prvo ja nisam bacio foru. Došao sebe da opere od naziva da je psihopata, da nije normalno i tako dalje, time što napravi od mene kurvu sponzorušu i da se ljudi ovde sprdaju. Ljudi ti se smeju, napravio si od sebe još goru sliku nego što si mogo. Imaš bolje da si išao lupo glavom, staklo i preskako iz ljubomore i ljubavi nego da si došao ovde i napravio budalo od sebe. Tako da to je to. Opet kažem, mislim da treba da si... Meni je žao što Tara konstantno tokom svih ovih godina u reality show programu nema pravu sliku o tome šta se dešava na polju. Ja sam i tekako bio svih ovih meseci na polju i tekako si ti sprdnja nacije, ne ja. U redu. I tekako sve što radiš ovde i to, znaš ti kako ljudi deluju? Ono što ti radiš ovde, možda ti imaš sliku tako, pošto možda tebi neko baci rovca da je sve kako treba, da sve izgleda to kako treba, da je sve to slatko što ti radiš i da se to sve dobro kotira, ali i tekako ću ti reći da ti i tekako praviš, ti praviš budalo od sebe, ne pravim ja budalo od sebe. Pa nisam plaćena da sedim ovde ko mula, ja pravim budalo od sebe za jako velike pare. Ali to nije show što ti radiš, to je... Pa na koji god način ja to radim, zarađujem. Meni je to važno. I tebe niko nije uhodio napolju i tekako dobro znaš da te nisam ni zvao ni ništa. 10 dana se ne javim, druže, to je odmah alarmiranje, to je njene drugarice me zovu. 4 meseca ga ovde vre Ne, to što sam ti poslao, to je od srca jer nema ko da ti pošalje. To je, evo, sad ću da ti kažem, nema ko. Vidjet ćeš koliko nema ko. E, ima ko ako od honorara, ono, kao što sam ti rekao, da. Vidjet ćeš koliko nema ko. Nema ko. I nije hteo niko. I taj za koga ti kažeš, evo, pošto si bezobrazna, ja sam rekao, kad god je ova devojka bezobrazna, ja ću biti iskren. Kad god si normalna i dobra prema meni, ja ću da spuštam loptu. Pošto si opet bezobrazna i ti kažeš da sam ja ovdje sprdnja, ne nisam sprdnja, nego sam za 2 dana dokazao i pobio sve tvoje laži. Sam pobio za 2 dana. Time što se legao sa mnom u krevet. Za 2 dana. Mogu ja da legnem s tobom u krevet, mogu da te zagrali, mogu šta god. Kad mi bude žao, kad mi bude krevet. Što sam kurva kad sam ovo. Što ne volim kad plačeš, slab sam na to. A što sam plakala? Pa ne znam što si plakala. Ne znam što sam plakala. Ne znam što si plakala. Zato što sam priča istina. Rekla sam da treba da te bude sramota što me praviš kurom. Ne, to hoću da kažem da čovek za koga, ja ne kažem ništa loše, ne pričam loše o tom, ne znam za koga tačno, o kome tačno pričaš, ali kad je trebao catering, evo, pričamo otvoreno, kad je trebao catering za tvoju slavu, kad su trebale stvari ili bilo šta da se šalje ovde, kontaktirana je neka osoba koja je trebala da bude kontaktirana, koja je rekla, nek se sama snađe, znači, što ti kažeš, ostavila si na jednoj strani. Ali to je tvoja poloinformacija. Ne, to nije poloinformacija. Pričamo, to nije informacija, to ja tebi pričam. Znači, pričamo. Ono što ti meni pričaš, ja ti kažem. Ja ti kažem najiskrenije. Ja nisam budala, nego ti, brate, imaš pogrešnu sliku o svemu što se dešava. Lažeš sebe. Lažeš ljude i lažeš sebe. Ne, nego je rečeno ovako. Ne bi ja sve to, ne bi ja stao iza svega toga. Ne bi ja stao iza svega toga da je to bilo rešeno kao što si ti pričala. Eto, toliko o tome što ti pričaš uporno neke stvari i ponižaš i vređaš Dudu koja je jedina tu za tebe, Anđelu koja je tu za tebe. Pozdrav za Dudu koja te demantuje veliko. Ne, Duda će da demantuje tebi, mene, sigurno. A veruj mi, kad izađem, sve ono što imam i što sam pisao sa Dudom, to je kod mene. Pozdrav za sve koji ga demantuju napolju, zato se i ne pozdrav. Znaš ko demantuje? Tara izađe malo kod psihijatra i onda me demantuje kao. A ja ti kažem, ja ću i tu Dudu za koju ti pričaš i sve te tvoje koje pričaš, ja sve dokaze imam, sve imam u telefonu,
telefon je kod moje sestre Sandre, sve prepiske sa Dudom, sve poruke. Sinoć je rekao Milan da se Lazarov javio, da je rekao da je poprema sebi da. Sve prepiske, sve poruke, sve život. Lazarov se oglasio, ja sve informacije koje dobijem, dobijem za ovim stolom. Tako da mene ne može niko da demantuje i tebe što demantuje ta ista osoba koja je rekla, uđi ovde i pitaj Taro šta ćemo za njen rođendan. Da meni jasno što se uzima od honorara, kao što sam ti rekao, pošto nema kako drugačije. Kako može se uzima od honorara kad se honorar isplaćuje na kraju? Ne znam, tako je rekla Duda. Ja sam ti lepo rekao, a pošto si ti busaš i kažeš iza tebe ovaj onaj, a mene zoveš prdnjom i majmunom i da se meni smeju ljudi. Ne, meni se ljudi ne smeju, meni su se ljudi smejali zbog toga što sam budala, što sam bio sa tobom. Ljudi mene nisu voleli napolju dok sam bio sa tobom. Ljudi mene ne vole napolju kad god uđem u odnos sa tobom. Ti to moraš da shvatiš. Kad nisam sa tobom, svi su uz mene, svi me vole, svi me podržavaju. Kad god imam nešto sa tobom, ljudi mi se pišaju u usta. Svi živi. Toliko o tome. Ko je sprdnja, ko nije sprdnja. Ništa bljusni, pošto imaš malo pišačke ustima, jer slažu se sa mnom. E, ove što se tiče, što se tiče tog plakanja, što sam htela da napomenem, ja sam... Samo sekund, hvala. Ja sam plakala zato što sam... Ležali smo u krevetu, ja sam rekla, meni je šokantno, tu sam plakala i govorila ove reči. Rekla sam da sam šokirana da praviš od mene kurvu i sponzorušu nakon svega, vrlo dobro znaš da ti nikad ništa nisam tražila. Ja od tebe ne mogu da napravim kurvu i sponzorušu, ja pričam šta si radila, devojko. Ako je to što ti izvlačiš sada iz toga to da si ti kurvu i sponzorušu... Jel neko zaključio da sam jedna moralna devojka koja je njega gledala kao svoj momka? A napolju, evo, šta ljudi, svi koji znaju Taru napolju, znači koji znaju napolju, šta ljudi pričaju o tebi napolju? Ne pričam... Ovde ljudi, ti si došao ovde i ponašaš se kao svetica, brate, neka... Nisam ja svetica, daleko od toga. Ne kažem ja ni da si kurva, ni ti bilo šta. Svi napolju tebe oslovljavaju, znaš kako? Šta ljudi pričaju napolju o tebi? Znaš šta pričaju? Da sam narkomanka. I? I? Šta kažu? Da sam narkomanka. Samo to? Car ti, Bože, care, navijem se stara da pričam. Ne, jel to pričaju? Četiri meseca. Samo te pitam. Ali uvek postoje oni koji pričaju loše i dobro. Iza njega, iza Frana, iza Đedovića. Meni svi kažu što si sa tom K i sa tom. To svi pričaju, ne ja. A ja sve to tvoje. Sve to tvoje. Uvek sam i demantov, uvek sam se svađao sa svima. Čak i ovde. Da, ja. Ja sam jedini koji je tebe hteo. Trebala, ako je to sve tako bilo ko što priča, nisi trebala, stvarno si svima i meni izgovorila da je psihopata, da je manjak. Sve odadošao. Jel nije? Znaš, nisam. Pa, ja ustanem ovdje kažem preklaću, to mi pošalje Fila papuče. Dobro je normalan, ako je ovo... Ja ga otrem u tri pičke, mater, on mi kupuje papuče, čarape i gaće. Ne, to nije normalno. To je normalno. Da, ako je tako. Ja, to je normalno. Ali nije normalno, ni ovdje vrlo dinamitu zadru. Razumeš, ali nije normalno ni tvoje plaće prema njemu. Da, ovaj... Na duvaca mala. Pa jeste. On je tako. Evo ko, evo ko me zna. Čak, brate, kako sve devojka. Evo ti Dalila sa kojom si raspravljam i sve to. Devojka me zna 100 godina. Isto će ti reći što i Matora. Isto će ti reći što i Alek. Svi. Jedino... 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 Za sve priče. Ali, znaš gde je Tara u pravu? Nije normalno da te se tebi to sve dešava i da ti i dalje želiš ti on kote, želiš ti on da se vidiš. On je želeo to što on ne pruži ti čoveku da želi. Malo, pa dobro, tebi nije normalno, ali ja sam tako. Želiš Tera, želiš to, želiš izvoli. Hoćeš kapu, evo ti kapu, hoćeš teror, izvoli. Psihički zlostavlja. Vrlo jedno. Te fore psihičko zlostavljanje. Evo, sad ćemo da otvorimo karte. Realno, ja sam psihički zlostavljan od nje. Fizički zlostavljan. Da, tukla sam tako volao. I psihički, i fizički. Finansijski, sve sam sebi usro, znači usrala si mi se u život. A sad tebe nervira. Ja tera, jesam ti dražao pare. Ovu gospođicu nervira to što je Nenad sada normalan u glavu. Mićo, jel razumeš? Mićo, pojenta priče da on sve uradio da kaže ti si to uradila. Alek, ja sam za tebe ovo, ja treba da se prebacujem pare u učinio to. Da li sam ikad pričao? Nikad nisam. Ali sam radi te stvari. Što bi cijele poštovao stvari koje mu... Treba to da poštuješ. Pa ja sam ja osuđena zbog na život s njim i na sve sa Elikom. Hoćeš detalje? Hoćeš detalje šta je radila kad je došla posle Grka? Šta? Ajde, da šta? Detalje. Šta si radila? Zašto? Šta si radila? Ja sprdnja, Narcija. Ja sprdnju. Smeju ti se svi živi. Ne smeju mi se zato što sam debil. Tebi se smeju. Smeju mi se što sam budala, brate, što sam s tobom bio i titanom ti muda. Ti si sprdnja. I taj koji me demantuje. Sve imaš poruke, sve će dobiti. Čekaj, moram da idem da ispuškiram pirčku. Ja ti to nisam rekao. Mislim da ne, dala sam sve šta. Proveri za krevet.